na fan grupama Zadruge 5 pojavio se snimak na kome voditelj Milan Milošević nagovara Taru Simov da prebije jednu zadrugarku. Ona priča u njihovo ime. Možda da je prebiješ? Čuje se kako Milan šapuće Tari Simov za Sanju Grujić. Ne mogu da je prebijem sad više. De, vidi sad ova Sanja mučena. Na polju hajka nadamno. Ko će trpeti sve? Simova, kako je bežala, zaslužila je da ide u zatvor, dodao je voditelj. Ovaj potez neki su shvatili kako voditelj poziva na nasilje, te su osudili njegove reči. Milan se odmah oglasio o slučaju i rekao: poštovani pratioci Zadruge, želim da vam se obratim povodom prašine koja se podigla zbog moje neumesne šale sa Tarom Simovom. Niti podržavam nasilje, niti ga, ne daj Bože, podstičem. Svako ko me poznaje, a u ostalom i vi koji me godinama pratite, znate da sam i sam doživeo porodično i lično nasilje, te stoga sam veliki borac protiv istog. Hvala na razumevanju, poručuje Milan Milošević.